Vojna Stojanoviću i stovarište Stojanović je prepoznato kao jedno preduzeće koje jako dobro posluje, otud i ova zlatna plaketa. Kakvi su rezultati za vama i koliko vam znači ova plaketa? Pa, svakako je veliki postrek za budući rad. Znači, bit ćemo više angažovani u buduće, a svakako mi znači puno.